Dobroveče. Ovaj petak u Srbiji u znaku fudbala reprezentacija Srbije od 20 sati igra sa Švajcarskom na svetskom prvenstvu u Kataru. Do kraja godine za ljubitelje pozorišne umetnosti u Pirotu dve nove predstave. O tome između ostalog u Hronici okruga koja upravo počinje. Ovo su vesti dana. Povećanje kapaciteta Pirotske slobodne zone. Grad Pirot pristupio pokretu za decu 3+. Opšta bolnica dobila novu medicinsku opremu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Kupovinom hale Tubing površine 900 metara kvadratnih, trafostanice i pratećih objekata nekadašnje građevinske kompanije Progres, povećani su skladišni i infrastrukturni kapaciteti slobodne zone Pirot. U saopštenju se navodi da je u toku rekonstrukcija trafostanice, investitor je slobodna zona, a izvođač radova Termoinženjering iz Beograda. Osim građevinskih radova, zamenom celokupne opreme biće povećana snaga trafostanice od 170 na 630 kWh. Završetak radova očekuje se krajem februara naredne godine, saopšteno je iz Pirotske zone. Grad Pirot postao je član pokreta za decu 3+. Posle usvajanja te odluke na poslednjoj sednici lokalnog parlamenta, danas je potpisan ugovor o saradnji sa predstavnicima ovog pokreta iz Čačka. Pod parolom Cene minus za 3+, realizuje se istoimeni projekat pokreta za decu 3+, kojim je pristupio i grad Pirot kao 27. lokalna samouprava u mreži ove organizacije. Ovo je još jedna mera pomoći višečlanim porodicama, kojih u Pirotu ima oko 500. Porodice sa troje i više dece dobijaju personalizovanu karticu, odnosno takozvanu ponosnu karticu na ime majke, na osnovu koje ostvaruju privilegije, popuste u brojnim privrednim i pravnim subjektima. Inače, kartica važi za celu porodicu. Pored toga što ostvaruju popuste, kartica omogućava i pristup portalu preko kojeg porodice mogu ostvariti neke poklone, donacije od donatora i kompanija, a takođe biće dostupna i aplikacija, mobilna aplikacija 3+, koja će doneti neke nove benefite. Sa aplikacijom se stiču uslovi da preko lokalnih samouprava porodice dobiju, već su dobili u nekim gradovima umanjenje računa za komunalne usluge iz nadležnosti grada, to je grejanje vode, smeće i besplatne sate za parkiranje. I nadamo se da će i u ovom gradu, kao i ostalim lokalnim samoupravama, majke sa ovom karticom od 1. januara i sa aplikacijom moći da ostvare popuste i na bazenima, bibliotecima i da će deca da treniraju besplatno u sportskim klubovima i da će kupovati patike i knjige sa popustom. Meni je zaista zadovoljstvo da danas pristupamo ovom udruženju i da pokušamo zaista da porodicama sa troje i više dece što je moguće više olakšamo ekonomsku situaciju i da mogu da koriste ove brojne popuste i beneficije širom zemlje. Konkretno, bit će i lokalne kampanje, tako da pozivam i lokalne poslodavce, imam ovde i lokalnih trgovinskih radnji i drugih institucija koje mogu da daju popuste za majke sa troje i više dece, a naravno da će se i naše javno-komunalno preduzeće i bazen i biblioteka i sportski klubovi uključiti u ovo. Ideja ove kampanje je da se probudi svest o značaju porodica sa troje i više dece za budućnost Srbije i da im se ukaže poštovanje. Ovo je jedan poziv, što se kaže, celoj Srbiji, 72.000 više grobova nego kolevki prošle godine, nam kaže da je najveći neprijatelj srpskog roda i naroda u ovom trenutku bela kuga. Natalitet u celoj Srbiji je u padu, mi sad imamo i analizirat ćemo rezultate popisa i rezultati popisa nisu dobri, zato moramo da
neke mere nove uvodimo. Uz nove nastavit će se i realizacija postojećih socijalnih i populacionih mera. Imamo novčanu pomoć za treće dete u porodici, zatim treće dete u porodici ima pravo na besplatan boravak u vrtiću, besplatnu užinu i udžbenike za decu osnovnoškolskog uzrasta. Zatim imamo i populacione mere, novčana pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive na selu. Takođe, dakle, pored ovih mera imamo i stipendije, dakle, dodeljivanje stipendija, zatim novčana pomoć deci koje polaze u prve razredne škole korisnika dečijeg dodatka. Za izradu kartice 3+, roditelji troje ili više dece moći će da podnesu zahteve posle raspisivanja javnog poziva, što se očekuje sredinom decembra. Iz lokalne samouprave pozivaju građane da se prijave i privredne subjekte da se priključe ovoj akciji. U narednim minutima o zdravstvu. Opšta bolnica Pirot dobila je novu vrednu medicinsku opremu, EKG aparat, defibrilator i uređaje za kiseoničku terapiju. Donacija je obezbeđena kroz saradnju sa Nemačkom humanitarnom organizacijom ASB i fondom Nemačka pomaže. Nemačka humanitarna organizacija ASB donirala je medicinsku opremu opštoj bolnici Pirot u sklopu projekta Jačanje kapaciteta zdravstvenih centara na Zapadnom Balkanu u borbi protiv posledica pandemije virusa COVID-19, koji finansira fond Nemačka pomaže. Donacija je vredna oko 1.000.000 dinara. Dobili smo savremeni 12-kanalni EKG aparat koji vredi oko 260.000 dinara. Dobili smo savremeni portabilni defibrilator koji vredi oko 390.000 dinara i dobili smo 11 uređaja za oksigenu terapiju, što za priključak na centralni razvod gasova, što za priključak na kiseonične boce, takođe vrednosti oko 390.000 dinara. Sve će to biti korišćeno u svakodnevnom radu, a pored toga ovo povećavanje naše kapacitete u slučaju potrebe i u slučaju pojave novih talasa COVID-a ili nekih drugih talasa virusa. Kapaciteti za prijem pacijenata na kiseoničnu potporu biće udvostručeni. Bolnica ima centralni razvod kiseonika gde koristimo ove uređaje koji mogu da snabdevaju jednog pacijenta. Tako je napravljena bolnica da u svakoj sobi bolesničkove koje su predviđene za bolesnike ima po jedna priključnica, a tri kreveta, pa u vreme korone smo u jednom momentu bili u problemu da ne možemo sve pacijente da stavimo na tu fizioničku terapiju, onda u pomoć uskaču ovi dupli. A gde ne može i to da pomogne i nema dovoljno priključaka, onda se stavlja boca kiseonika, na bocu se priključuju ovi priključci. Upotreba EKG aparata važna je za dijagnostiku i lečenje, a defibrilatora u ključnim momentima pružanja medicinske pomoći životno ugroženim pacijentima. Ja se zahvaljujem donatorima na njihovoj velikodušnosti i na radnom poklonu koji su nam dali, koji će svim zdravstvenim profesionalcima koji se bave time omogućiti lakši i nesmetaniji rad, lišeni brige o opremi, nego imaćemo mnogo više vremena da se posvetimo onome čime se stvarno bavimo, to je radu sa pacijentima. Oprema će biti korišćena u radu sa pacijentima već krajem iduće nedelje, pošto se sprovede odgovarajuća obuka za medicinsko osoblje. Posle nedavne premijere u Narodnom pozorištu Pirot počeli su rad na dve nove predstave. Do kraja godine biće ove premijere, a za 6. decembar ponovo je zakazano igranje komada Barbelo o psima i deci. U Pirotskom pozorištu uveliko se radi na pripremi dve nove predstave. Reč je o komadima, bajka o pozorištu i novogodišnja želja. Ovo sve treba se završiti ne do kraja godine, tako da za sada ide sve svojim planiranim tokom. Probe su intenzivne, svakodnevne, po dve, tako da su malo ugužvi, ali nadam se da ćemo to sve da završimo na vreme. I pravo da vam kažem, radujem se ovim premijerama jer malo ćemo da osvežimo i naš repertoar. Bajka o pozorištu naziv je savremene komedije koja pokreće aktuelne teme, kaže Miloš Jagodić koji režira ovaj komad po tekstu Vladimira Đurđevića. Jagodiću je ovo 8. predstava koju radi sa ansamblom Pirotskog pozorišta.
Osim što je lepa ljudska priča i što je duhovita, ona naravno pokreće i neke vrlo aktuelne teme i teme u kojima zapravo i sad živimo, odnosa pozorišta i odnosa običnih ljudi spram velikih događaja koji se oko nas, i velikih pitanja koji se oko nas dešavaju. Tako da ne prepričavam previše o čemu se radi. Premijera će biti krajem decembra, a pred kraj godine tradicionalno ansambl Narodnog pozorišta igra i novogodišnju predstavu za decu. Ove godine novogodišnju želju režira glumac Pirotskog pozorišta Zoran Živković po tekstu Milice Živković. Biće jedna zanimljiva edukativna predstava, jako je novogodišnja i jedna savremena predstava, potpuno savremena, moderna predstava, tako da biće tu dosta efekata i mislim da će mališani uživati u toj predstavi. Premijera je predviđena za 21. decembar, mislim u 12 sati, a u predstavi igra većina ansambla našeg pozorišta. Umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović podsjetio je da je predstava Barbela o psima i deci imala premijere u Pirotu i Nišu i da je naišla na veliko oduševljenje publike. Na sceni Pirotskog pozorišta Barbelo će biti ponovo 6. decembra. Nismo ni stali ni jednog trenutka, odmah smo prešli ne na jedan nego na dva komada. Tandem, oba čoveka koje režiraju jedan i drugi komad su našoj publici poznata, jedan i po režijama i po ulogama, drugi po 8 komada koji radio i koji su, ovo je 8. Ja sam igrao u dosta od tih komada i Zar i ti, sine Drakče, je najgledanija predstava od kako sam ja zaposlen u pozorištu ovoga pozorišta. Reditelj je bio Miloš Jagodić. Radimo punom parom. Direktor Narodnog pozorišta Pirot Gradimir Filipović ističe i da je, osim predstava na kojima radi ansambl Pirotskog pozorišta, angažovan i u pripremi Svečane akademije koja će biti održana 28. decembra na Dan grada. Istorijski arhiv Pirot 7. decembra organizuje promociju svoja dva najnovija izdanja. Biće predstavljena monografija predsednici gradske opštine Pirot od 1918. do 1941. godine autora Davora Lazarevića, ali i zbornik dokumenata pod nazivom Zapisnici sa sednica suda opštine Pirotske od 1930. do 1931. godine, koji su za štampu priredili viši arhivista Predrag M. Vidanović i saradnice Tijana Todorović i Milena Marković. Promociju će voditi Sanja Živković, predstavljanje knjiga je u Svečanoj sali gimnazije i počinje u 19 sati, dakle 7. decembra. A u narednim minutima vodimo vas u svet dekoracije. Koleginica Vanja Mijalkov posetila je Tida Event Design. Tijana i Danica odlučile su se da pomognu svim Piroćancima koji prave neku vrstu zabave. Da li je to dečiji rođendan, da li su devojačke večeri, možda čak i momačke i one sve druge i lepe stvari. Sa mnom ovog jutra Danica Mijalković. Danice, dobro jutro. Dobro jutro, Vanja, tebi i tvojim gledaocima. Hvala ti što si došla. Evo da čujemo, vi ste od leta počele da radite, spremate sve ono, da ulepšavate, jel tako, dane i sve događaje. Tu su lukovi, tu su baloni različiti. Na koji način sve radite i kako ste došli zapravo na ideju? Pa, u suštini mi smo htjela nešto da radimo. Na tom principu prvo je bilo catering, međutim, mnogo više treba i znanja i svega, pa smo onda u fazonu bile ajde bilo šta što volimo. I pošto je i Tijana i ja jednostavno imamo i tog talenta za neku lepotu i volimo to i onda smo odlučile kao ajde da krenemo to, pa gde stignemo, stigle smo. I evo da kažem, sad imamo našu firmu, zajedno radimo, imamo posla, eto. Naziv firme, upravo da kažemo to i našim gledalcima, ima vas na Facebooku, na Instagramu, tako je. Zato je i Tida, jel tako, Tijana? Tako je, Danica. Tijana i Danica i onda je bilo kako ćemo, ajde Tida i eto. Lepo. Ovaj look već su naručili, jel tako? Tako je. Ljudi, praviš trenutno sa crveno-belim balonima, koje su najčešći zahtevi samih mušterija? Pa u suštini, dosta Piroćanaca imaju volju i želju i dosta su kreativni i onda nam onako pošalju sliku mi kao pa kao znaš da li ćemo ovo da uspemo da napravimo, međutim
snalazimo se dobro za sad, ali u suštini najviše idu ovako polu lukovi, celi lukovi, idu onako neke zidne dekoracije i u suštini to je to, mislim, to je nešto što otprilike ljudi vide da može da se napravi. Kada su one lepe stvari, mlade, devojačke večeri, tada imate i one lepe natpise i također, jel tako, iznenađenja i za samu buduću mladu, tako za sve deveruše, šta tada raditi? Pa u suštini imamo te neke kao mantile za mladu, imamo i za kumu, gde dosta devojke onako, ajde, da li da poručimo na internetu, ovdje ona nas pozovu, brže im je i sve. Imamo neke natpise i to je to. Barske stolove imamo također i to. Eto. Tako da svi Piroćanci, jel tako, mogu sada i u svom gradu da imaju lep događaj, lepo uređen. Ti možeš da nastaviš da praviš svoj luk slobodno. U nastavku pričamo i o tome. Dečiji rođendani su također zanimljivi. Neko bi rekao postalo pomodarstvo, ali zaista je svim roditeljima sad drago. Oni slatki stolovi, dekoracije. Šta najčešće traže roditelji sa imenima dece? Pa, dosta imena dece idu ili nadimak. Meni se sviđa to što su Piroćanci stvarno toliko počeli da budu kreativni, da stvarno žele da ulepšaju svom detetu dan. Da li je prvi rođendan, da li je 18. rođendan. Ajde, svadba to i mora nekako na neki način, ali za rođendane, znači slatke stolove, to dosta... opet, ako ima dece... džaba im ako im nije zanimljivo, tako da li su baloni ili slatki stolovi, eto, to mi je nekako baš ono drago što roditelji hoće da ulepšaju dan svom detetu. Nezaustavna tema svakako jesu i cene. Da li ste možda upoređivale cene sa eventualno koleginicama iz drugih gradova u Srbiji, da ne pričamo o onim evropskim, jel tako, događajima koje se organizuju možda i na većem nivou? Kakva je platežna moć Piroćanaca? Da li se rado odlučuju za da vas angažuju? Piroćanci kao Piroćanci, svi pričaju da su škrtice, a u stvari generalno nisu škrtice. Znači, uopšte ne gledaju ponekad ni na cenu, ni ništa, samo da im je lepo taj dan, da sve sija, da sve bude onako kako su zamislili i mi se trudimo uvek da ispoštujemo dogovor. Koliko vam vremena u proseku treba da biste organizovale jedan događaj? Koliko vam se u proseku jave ljudi, koliko dana recimo pre samog događaja? Pa, kao i uvek moram da napomenem, ljudi su prosto čudni. Neko zove 2 mjeseca pre rođenda, neko mjesec dana, neko pozove to veče i kaže ima li šanse da se nešto odradi. Naravno, mi posao kao posao, bilo bi sramota da odbijemo nekome, a stvarno mu je potrebno da u trenutku. Tako da uvek gledamo da ispunimo, odmah upišemo u svesku, gledamo svakog dana stvarno da ne zaboravimo jer se prosto dešava. I eto. Imate i dodatnu opremu, sve ono zapravo što vam je neophodno da bi bile uspješno u svom poslu, tu su tako duvači, balona, šta sve imate, šta sve to posjeduje Tida? Pa u suštini imamo tu mašinu gdje se duvaju baloni, imamo osnovne još neke trakice, prosto moramo da imamo punu opremu. Ovo je zaista zgodno, sad oko nove godine, mislim da je posebno zgodno. Pa ranije su bilo ono ručno, pa nikako da stignemo, pa nije bilo zgodno. Sad kad je sve tehnologije preuzela, lako je. Mi koji nemamo to u svojim kućama, onako moramo sami da... Da, duvamo. Da, ustima. Reci mi sad, šta je ono što ti vidiš kao neku budućnost u ovom poslu? Da li postoji budućnost u ovom poslu? Pa mislim da, jer sve više i više mladi gledaju da sve bude lepo, da izgleda onako po PS-u i ja mislim da će ovaj posao i mnogo više nego sad što je da bude razvijen. To je lepo jer vam pomaže još neko. Ti i Tijana ste same, Tijana ima i svoj dodatni posao, je li tako? Ti si više ovdje angažovana. Jeste. Kako stižete sve? Pa,
u suštini uvek se dogovaramo, uklapamo se, imamo sad samo jedan problem. Kad treba da se sve vozi, sve se to oslanja na Tijanu, pošto ja nemam položeno. I onda gledamo da se uvek uklopimo, da zajedno odradimo sve, da ako ja naravno ne mogu, onda ona, ako ona ne može, onda ja, ali uvek gledamo da zajedno radimo sve. Jer opet, društvo je društvo, mora da se sve to dogovara, tako da to je to. Mi vam želimo puno sreće u daljem radu. Evo sad su i Piroćanci videli, oni koji možda do tako sada je. Nisu čule za vas, iznajmljivanje stolova, dekoracije, sve to na Facebooku, na Instagramu, tako mogu da vas nađu. Hvala ti najlepše, vraćam ti balon. A ja ću sada da vam pokažem jednu predivnu lutku. Ja sam napokon, što kažem, našla sebi ravnog. Pogledajte ovog medvedića koji je viši od mene, a za one koji me znaju, znaju da sam 1,80 m, ali evo da vidite prirodnu veličinu. Meda je čak možda malo i veći, jel tako? I teži. Njega najčešće, i teži, teži je sigurno, teži od mene. Njega najčešće, jel tako, za dečije rođendane koristite? Da, da. Mališani ga vole? I te kako. Lepo. Puno sreće u daljem radu hvala. I hvala na vremenu. Hvala vama. Sport. U derbiju devetog kola druge muške lige grupe B košarkaši Pirota sutra igraju u Zemunu sa ekipom Borca. Poraz u prošlom kolu Pirot od Žitko basketa teško je pao svima u košarkaškom klubu Pirot. Bez obzira na to, već su okrenuti novom derbiju. Sutra gostuju u Zemunu gde se sastaju sa liderom prvenstva druge lige grupa B ekipom Borca. Mladi Vuk Vasić ipak se osvrnuo i na prošlu utakmicu. Uz izvinjenje svima u klubu za tehničku grešku koju je dobio kao plodne iskustva. Ja bih se prvo prvenstveno izvinio ekipi, treneru, zbog incidenta koji sam uradio na prethodnoj utakmici i obećavam da se to više neće ponoviti. Mi se spremamo za utakmicu koja je sutra. Znamo gde treba da napadamo ekipu Borci, znamo kog treba da sačuvamo najviše. Najveća pretnja je tamo Balmazović koji je najbolji strelac trenutno druge lige Srbije. I ako uspemo njega da zaustavimo, ja se nadam da ćemo pobediti utakmicu. Naši košarkaši su pod pritiskom zbog skraćenog rostera, jer u finišu utakmice ponestaje snage. Pa vidi se ta, kako bih rekao, skraćenost u rotaciji, jer čim se napravi neka lična greška, to je treća, četvrta lična greška, već se tamo pazi da li mora peta, da se, ne znam, skraćenost u rotaciji je najveći problem kod nas u ekipu, ali mi se snalazimo i u takvim situacijama. Ponadali smo se da ćemo u ovom susretu biti jači za centra Gašića. Nažalost, taj transfer još uvek nije realizovan. Raspoloživim sredstvima se i širimo ili pružamo, kako bi naš narod rekao, tako da Gašić je bila jedna izuzetna opcija koja bi nama donela puno, a i njemu. Igrač koji je bio tu, on je u Kolubari, 3 nedelje traje ta čuvena saga, na kraju oni su menjali trenera i tako dalje, na kraju nije došlo do realizacije, ostaje otvoreno, mi pokušavamo i na drugoj strani, ali kažem opet, zavisno od svojih mogućnosti, tražimo igrača. Trener Milovanović je optimista i veruje da naši košarkaši ipak mogu da pobede ekipu Borca u Zemunu. Zemun je ekipa koju ponajbolje poznajemo, pošto smo i prošle godine bili u grupi i igrali i tako dalje. Faktički je veći deo rostera njihov zadržan kao i naš, tako da imamo na neki način i tradiciju odmeravanja snaga. Očekujemo da odigramo dobru utakmicu, da anuliramo par igrača koji su njihovih normalno u meri u kojoj budemo mogli, da probamo da odigramo na način koji nama odgovara sa jednom agresivnom igrom i što više otvorenih šuteva, tako da vidjet ćemo. Utakmica Borac, košarkaški klub Pirot igra su u hali Pinki u Zemunu sutra od 17 sati. U osmom kolu prve regionalne lige Jug ekipa Pro Basketa dočekuje sutra ekipu Trstenika. Utakmica u hali K počinje u 18 sati. Seniorke gimnezijalac Tigra u osmom kolu prve ženske regionalne lige Jug grupe B gostuju ekipi Palanka 2021. Utakmica se u Smederevskoj Palanci igra u nedelju od 14 sati.
Ovog vikenda na programu su i susreti devetog kola treće lige Istok u futsalu. Futsal klub Pirgos u nedelju od 18 sati dočekuje u hali K ekipu Ozrena iz Soko Banje. Klub malog futbala Pirot svoj meč igra u ponedeljak u Prokuplju, gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Ova utakmica igra se u terminu od 21 sat. A večeras od 20 sati reprezentacija Srbije igra odlučujuću utakmicu za nastavak takmičenja na svetskom prvenstvu koje se održava u Kataru. Svi očekujemo pobedu Orlova. Šta kažu kladionice? Kvote su prilično ujednačene, ali blaga prednost je ipak data Srbiji. Koliko je kvota na nas, koliko je na Švajcarce? Pa trenutna kvota na nas je 2.8, na Švajcarce 2.9. Možda je interesantno pomenuti i igru na golove, pošto se dosta polemike vodi oko toga da li će biti tvrta utakmica ili utakmica sa više golova. Tu su kvote podjednake trenutno, 1.9 je i od 0 do 2 gola i na 3 i više gola. 4 stepena je trenutno u Pirotu, poslednjih godina sve su blaže zime, a meteorolozi kažu da će i ovaj decembar biti sa temperaturama iznad proseka. Teško da će nas se zabeleti do nove godine. Narednih dana do 10. se očekuje svakim danom sve malo za nijansu toplije, sa promenljivom oblačnošću i sa povremeno sunčanim intervalima. Kiše se u prvoj dekadi očekuju u noći između nedelje i ponedeljka, a posle do kraja prve dekade samo pomalo negde retko da proprska. U drugoj dekadi je nešto niža temperatura sa češćom pojavom kiše. To bi bilo sve u ovom poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vam želim prijatno veče i ugodan vikend.